Ovog vikenda Suarez nije hteo da pruži ruku Evri. Kada se utakmica završila, Evra mu je rekao: ruka ruci, nismo Turci. No na ovu foru su se našalili iz kluba Aston Ville. Ibrahimović je nastupio posle kazne, a kaznu je dobio rešamara igrače. Kako je to bilo, pogledajte ovde. This is Sparta! Ta utakmica odigrana, odnos snage bilo je kao kod psa i mačke. I imam jedno pitanje za vas. Idu Šveđanin, Brazilac i Holanđanin. Ne shvatate? Pa ne shvata ni cela odbrana Arsenala. Posle meča Wenger je izjavio: šta reći? Koju posluku poslati? Kome? Šaljem poruku onima koji vide, a ne čuju. Šaljem poruku onima koji vide, a ne čuju, a slušaju, vide, a ne... Izvinite, ovo morate u montažu da vršite. Koji gledaju, a ne čuju, ne vide. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne čuju. Avram Grant je istakao da je veoma tužan zbog povrede Šćepovića, a mi smo ga zatekli kako plače. Na svu sreću, Šćepović je uspešno operisan. Srđan Đoković je istakao da nema snage da gleda Đokovića. Pa nije Đoković toliko ružan. Ali neki se čitav život pripremaju da bi gledali Đokovića. Dišem, Gari. Veroni je kupio 2 trkačka konja. Ja nisam znao da su Van Persie i Volkot na prodaju. I zapamtite, ne prilazite im preblizu. This is Sparta! Svi smo čuli za knjigu Godina prođe dan nikada koju je napisao Žarko Laušević, a mi smo za vas napravili jednu rubriku o tome koje bi knjige, recimo, sportisti napisali. Recimo Pešić: februar prođe, kupa nigde. Đurić: godina prođe, novca nigde. I moja omiljena, koju bi recimo Torres napisao: sezona prođe, gola nigde. Konačno, jedna lepa vest za kraj. Del Piero je probudio devojčicu iz kome, jedan like za to.